kriza koja je trajala godinu i po dana na Kosovu rezultovala je padom vlade. To su odlučili poslanici na današnjem zasedanju Skupštine Kosova, na kojoj se raspravljalo o poverenju vladi na zahtev opozicije. Očigledno je da vladajuća koalicija LDK-DPK nije funkcionisala, jer su pojedini poslanici Demokratske partije Kosova glasali za nepoverenje vladi. Pored opozicionih poslanika protiv vlade glasali su srpski poslanici i poslanici manjinskih zajednica. Premijer Kosova Isa Mustafa je u svom izlaganju pre glasanja o nepoverenju rekao da je ponosan na rad vlade, na svoje saradnike, jer je vlada bila uspešna i pravedna i da sebe smatraju pobednicima. Ovim je okončana politička kriza na Kosovu, koja je počela potpisivanjem sporazuma o razgraničenju sa Crnom Gorom avgusta 2015. godine, kada su započeli masovni protesti opozicije i ometanje rada parlamenta blokadom skupštinske govornice i aktiviranjem suzavaca. Spekuliše se da će se vanredni izbori održati juna meseca. Sve ovo ima za cilj destabilizaciju zemlje i cilj je sakrivanje koruptivnih afera od ranije. Mi smo zemlja koja ima najviše uspeha u borbi protiv ekstremizma, migracije i korupcije. Imamo 5 novih priznanja, dobili smo telefonski kod i zakoni se sprovode na celoj teritoriji Kosova. To sve govori o uspesima vlade na koji sam ja i moji saradnici ponosni. Bez obzira na ovaj predlog, želeo bih da je premijer danas predstavnik stranke i premijer svih građana. Predlog o nepoverenju je došao zato što imamo zastoj u zemlji. Imamo 100.000 građana koji teško žive. Mladi su to očekivali da putuju, očekivali su vojsku. Sada smo došli ovde i videli smo da nemamo koordinaciju.